Ok. Pozdrav moji dragi agencije svetlosti, idemo dalje, znači odgovaram danas ponovo na vaše pitanja, brojna koja su mi stigla na mail, što mi je vrlo drago, ali osjećam i veliku odgovornost, no nema veze, šta sam tražila, to sam i dobila. Skontala sam da mi je sad, da je, jer ja kako otvorim mail prije što krenem da odgovaram, uvijek krenem da odgovaram od onih mailova koji su od gore, znači oni najskoriji, tako da kontala to sad baš i nije pravišno, pa sam danas malo ovako obrnula priču i krenula sam da odgovaram od dole malo. Imam moj smoothie od 13 banana koji mi daje energije i malo da gutnem. Možemo da krenemo. Kaže ovako. Pozdrav Vina. Pišem ti prvi put i zaista bi mi mnogo značio tvoj odgovor. Imam 20 godina i ima već 2-3 mjeseca od kako sam saznala za tajnu i zaista mi je mnogo pomoglo to što sam saznala i oko ispita i u svakodnevnom životu. Tvoje videe su mi također pomogli da razumijem dosta toga. Također meditiram od nedavno, ali uglavnom vođena meditacija Abrahama koju si ti postavila koristim, ali planiram da uskoro krenem i sama. Naime, moje pitanje je u vezi meditacije. Kada sam tražila po netu da saznam kako se zapravo to radi, kako, šta, nisam mogla da ne naletim na razne članke o čakrama kao i na razne klipove na YouTube-u koje služe za buđenje istih. Nisam sigurna da u potpunosti razumijem sve to, ali iskreno ne znam ni da li to treba da me interesuje, jer meni oni klipovi zaista izgledaju kao ispiranje mozga. Ispravi me ako grešim, zapravo zbog toga ti i pišem. Moje konkretno pitanje je, da li mi je to uopšte potrebno za meditaciju? Samim tim i za možda poboljšanje života. Zaista sam zbunjena. Napred ti se zahvaljam i verujem da ćeš mi odgovoriti bilo putem maila, bilo putem videa. Hvala ti puno što si se javila. Ovako, drago mi je da koristiš Abrahamove meditacije vođene. Pazi ovako, moje mišljenje, zato ja i volim te Abrahamove meditacije i uopšte tu filozofiju, to sam ranije govorila, zato što je Abrahamovo učenje vrlo jednostavno, razumeš? I, znaš, nema puno tih nekih misterija, nekih specijalnih obreda, pravila, koja predstoje meditaciji, koja moramo da ispunjavamo, pa ne znam ovo, pa ne znam ovo, pa ne znam ovako, pa ne znam onako. Nego vrlo postavljeno jednostavno, znači za najobičnijeg čovjeka seljaka poput mene koji može to nekako da stvari u mozgu i da stvarno iskoristi tu meditaciju u najboljem mogućem smislu i da se opustim i da povećam svoju vibraciju i ono znaš da mi koristi. Zato je meni nekako to najviše odzvonilo u meni i najviše mi se nekako dopalo zato što nema puno tu nekog mozganja i šta znam. E sad, svakako svi mi ljudi smo različiti, jel tako? I svako od nas ima neke svoje preference, neko se loži na neku misteriju i onda mu to prija i tu pronalazi sebe, što je sasvim cool. Ali ako ti već osjećaš da te to nešto opterećuje, onda nemoj tu da ideš, jer ne moraš tu da ideš, veruj mi. Znači, ako ti već nešto, znači nemoj se siliti, najgore je da se silimo. To govorim i ranije sam to pričala, kada bi me neko pitao šta je bolje, ne znam, afirmacije ili meditacija ili vizualizacija ili šta znam. Najbolje je ono što tebi najviše prija. Kapiraš? Jer čim osjetiš da se nešto siliš previše na nešto i da ti to prosto nije tvoj neki moment, odmah tu bukvalno gubiš vreme. Znači ništa se ne dešava ono produktivno. Znači jednostavno siliš sebe na nešto što ti nije sad, trenutno, tvoj neki alignment. Jer nismo svi uvijek, znaš, ono, kad kreneš u sve to, u sve te promjene, šta znam, znaš, ti si na nekom stepenu, svesti, jel? Da tako kažemo, otvorenosti za novo i šta znam. Znači, možda ti je, tvoji pogledi na svijet i tvoje srce nije skroz, na primjer, otvoreno ili je otvoreno donekle i prosto neke informacije možda primiš, neke ne, samim tim neke metode i mentalne vežbe ti više prijaju, neke ti manje prijaju, znači zavisi, kapiraš, zavisi, što nije uopšte loše, nije uopšte to loša stvar, nego prosto, znaš, treba prođe neko vrijeme da budeš malo duže, recimo, u cijeloj toj priči pozitivnog razmišljanja, da bi se, ne znam, dovoljno opustila da radiš i, ne znam, vizualizaciju, ili da radiš meditaciju, ili da radiš sva tri afirmacije i blablabla sve. Znaš, nije uopšte podobavezno
i definitivno ako ti nešto ne prija, nemoj još sebe da siliš tu. To ne mora da znači da je to nešto striktno loše, znaš, zato što, kao što sam rekla, svi smo različiti, znaš, to je ono, znaš, glupo je raspravljati, ono, o tim nekim ličnim preferencama i ukusima i šta znam, znaš, nekome se to sviđa i nekome to prija, nekome, na primjer, uopšte ne prija abraha, meni ultra prija i šta sad, znaš, to je to. Ove, definitivno postoje, pazi, mnogi od vas su mi slali tako neke vide, i govorili ste mi na mail i govorili ste mi da ono kao, ja, ovo me strašno zaplašilo, šta je ovo, juk, šta je, objasni mi, ovo je strašno, ovo deluje, jer ovo je istina, rovira. I to su uglavnom bili uvijek neki videi koji su onako potpuno smiješni kad posmatraš onako s jedne realne tačke. Znači, to su videi kojima se, to su tako neke tajne zavere, duple zavere, troduple zavere, manipulacije, sive eminencije, nemam pojma, neke, znaš, uglavnom vide i koji manipulišu strahom i koji su totalno ko za decu, znači ono smiješni. Tu, ali ja razumem, mislim, kada neko prije put se susreće svi moji vidi tako neki video, onda se ono šlogira i ono kao, ju, šta je ovo, majko mila. Znači, potpuno razumem, ali shvatite da ti videi su samo tako neki produkt nekih ljudi koji, ne znam, tako nemaju pametnija posla u životu. Ja uvijek sebe pitam, kada vidim nešto što me, onako na neki negativan način dotakne ili me uplaši ili me možda, nije bitno, uglavnom osjetim ono kao da mi ne prija. Uvijek sebe pitam, pa dobro, ono, jer to svet u kojem ja živim, jer ja želim da ja živim u takvom svetu gde se manipuliše strahom, emocijama, gde postoje sile koje su iznad mene, koje mene upravljaju mojim životom i šta ja znam. Da li ja želim da živim u takvom svetu? Da li je to svet za mene? Da li ja verujem da je to moj svet? Ako verujem, onda je taj video za mene super. Mislim, blago meni onda. Ali pošto ja definitivno ne verujem u to, onda meni taj video deluje smiješno i manipulatorski. Eto. Tako da to ono što mogu da ti kažem, superiška je ovo da, što ti prija i radi to što ti prija. Kapiraš? Tako možeš najbolje da svoj život unaprijediš. Baš tako da radiš mentalne vežbe koje ti u datom trenutku prijaju. Ja sam prvo počela sa afirmacijama, predogledala. U stvari, prvo sam ih pisala, pa onda predogledala. Pa sam onda posle toga prešla na vizualizacije i meditacije. I onda sam kombinovala meditacije i vizualizacije, ove vođene meditacije od Abrahama i vizualizacije. I to je nešto što mi najviše na svetu prija. Shvataš? Znači, najviše. Tu sam se pronašla. Ali ne samo meditacija, nego oba. Kombinovala. Tako da sve zavisi od osobe. Eto, to je ono što mogu da ti kažem. Ako vam se dopada ovaj video, lajkujte, subscribeujte se i idemo na sljedeće pitanje. Ćao!